da je Vojislav Koštunica pobedio na predsjedničkim izborima. Tu odluku je doneo organ koji po Ustavu na nju ima pravo i smatram da ona mora da se poštuje. Želim da zahvalim svima koji su mi ukazali poverenje i na ovim izborima za mene glasali, ali da se zahvalim i svima koji za mene nisu glasali, jer su mi sa duše skinuli jedan veliki teret odgovornosti koju nosim već punih 10 godina. Što se tiče moje partije, ona će biti veoma snažna opozicija, a uvek sam govorio da partija ne može nikad da pokaže svu svoju snagu i svoje kvalitete ako jedno vreme ne bude opozicija, jer je vreme provedeno u opoziciji omogućava da se rastereti onih koji su iz koristoljublja u nju ušli dok je vladajuća partija. Siguran sam da će ova predstojeća vremena biti od velike koristi u tom pogledu i za Socijalističku partiju Srbije i za Jugoslovensku levicu i siguran sam da će osnažiti u toj meri da sledeće izbore vrlo ubedljivo dobije. Ja lično upravo zbog tog velikog olakšanja, zbog prestanka jedne ogromne odgovornosti koju sam nosio čitavu deceniju, imam nameru da se malo odmorim, da provedem više vremena sa svojom porodicom, posebno sa svojim unukom Markom, a da posle toga nastavim da pre svega jačam svoju partiju i u društvenom životu Savezne Republike Jugoslavije ona i snage koje su zajedno s njom daju veliki doprinos daljem razvoju zemlje onakav kakav su davale tokom odbrane zemlje, tokom obnove zemlje i sada u ovim početnim koracima razvoja koji su bili tako uspešni. Čestitam gospodinu Koštunici na izbornoj pobedi i želim svim građanima Jugoslavije mnogo uspeha u narednom mandatnom periodu novog predsjednika. Hvala vam. Izabrani predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Vojislav Koštunica potvrdio je da... Došli ste sada 35. autobusa i ne
Italije, jedno je za Milano, srednju ćelijama, oba gde su u kanalima, to su bili što. One vatrogasni automobili, ali mi smo ostali, udužili smo prvo narod vatrogi i onda smo sve, ono, jedan kec je ostao ovakav. Kako ste prošli? Pa polako. Skurali kamione, mada policija je ostavila kako da se pobere. I oni su digli ruke usput, nisu hteli. Izgleda, samo su ovdje ostali banditi slobovi. To dođe nema nikdo. I nismo imali do sad nikakvih problema. Bila je jedna blokada policijska na ovoj naplatnoj rampi kod Vodnja, kod motela Jerine, ali bila je masa ljudi, kolona je ogromna i oni su se sami uklonili. Iako su po tvrdnjama pridošlih, policajci otpozdravili kolonama demonstranata, prva žešća intervencija usledila je nakon pokušaja građana Čačka da prodru u zdanje Savezne skupštine. Bačenih suzavaca, građani su ipak odlučili da se vrate na plato ispred Savezne skupštine. Ljubi se, slobodare, slobodare! Oko 16 časova, umjesto mirnog demonstriranja, većina građana odlučila da probije kordon policije i provali u zgradu Skupštine Savezne Republike Jugoslavije. Samo nekoliko minuta kasnije iz zdanja je pokuljao dim. Bio je to znak da su demonstranti u zgradi zapalili nameštaj. Osvajali redom i medijske kuće u Beogradu. Najgore prošlo je sedište državne televizije koja je zapaljena.
prethodno pre osvajanja Radio Televizije Srbije u ovoj medijskoj kući izvršen je puč od strane tehničke ekipe televizije. Njih 200 je napustilo zgradu u Takovskoj u trenutku kada su ovu televiziju pristigle velike grupe specijalnih jedinica policije. Demonstranti su zatim osvojili i radio televiziju Studio B, televiziju Politika i agenciju Tanjug. Lakom prodiranju demonstranata u beogradske televizije pomogla je policija, odnosno veliki broj njih koji su jasno pokazivali građanima da su uz njih i da neće intervenisati. Ulicama nisu se, međutim, u ogromnim tenzijama mogle izbeći i incidentne situacije u kojima su policajci ipak prošli bez većih povreda pred dnevnim građanima. U snaga bezbednosti i demonstranata bilo je i povređeni građana, a po zvaničnim podacima jedna devojka je i poginula. Zanosu i želji da najzad raščiste sa režimom Slobodana Miloševića, demonstranti su se vrlo često ponašali agresivno. Lider DOS-a, koji je kao nekadašnji član SPS-a pokušao da umiri i eventualno uplašene pripadnike stranaka Levice i njihove simpatizere, na beogradskim ulicama je već uveliko trajalo slavlje. Građani su svesni promjena izvojevanih na ulici počeli nezapamćenu proslavu. U
Skupštini Beograda. U kasnim večernjim satima konstituisana je i nova Skupština Beograda. Ja ću biti spreman, već od ovoga sekunda sam spreman da nosim odgovornost sopstvenu i za sve vas i da u svakom trenutku odgovaram pred licem ovoga naroda i ovoga grada i svih njegovih žitelja za to što budemo nadalje činiti. U danu u kome se u Beogradu dogodio narod, ali i policija i vojska koji su pokazali jedinstvo sa narodom na čemu je svih ovih godina insistirala i vlast, Beograd je prvo demokratsko jutro dočekao sa ne baš idiličnom slikom. Da, ovo nije pravi put za nas, za našu budućnost, a naročito ne za one mlade koji dolaze posle nas. Mislim da je ovo bio prelomni trenutak za one generacije koje dolaze za opstanak našeg naroda. Sada smo dobili konačnu mogućnost da imamo budućnost. Pa znaš šta, ja sam još 91. rekao da ovo drugače ne može se rešiti kao u Rumuniji. Još uvijek se ne završilo kao u Rumuniji, još uvijek se politika je isporučila glavna kritica. Ne znam više da li to bitno, da li to što da se to srušilo. Tako da sam očekio ovakve raspravljaste događe danas, ne mogu da kažem danas, ali sam uvijek govorio da to je načinu se tako nešto reši, nažalost. I nažalost je to bijedin način se tako nešto reši. Ako je to bijedin način, onda ja se nadam da je ovom Božem blagoslovom da je to. Shvatila odlučnost naših ljudi širom zemlje da ovog puta idu do kraja. Znala sam da će biti gotovo. Ne znam da će biti večeras gotovo, ali znam da je gotovo i znam da smo pobedili i znam da je budućnost stvarno sada negde tu, negde blizu u našim rukama. Pa, veoma sam uzbuđen, ali ne toliko koliko će biti da će situacija definitivno raščisti i kada budemo bili načisto s tim da je Milošević opšao za uvek i da smo konačno posle tolikih godina. Posle nepriznavanja predsjedničkih rezultata, te i jutro posle ustanka, kako su svi strani mediji nazvali jučerašnje događanje u Beogradu, u jugoslovensku prestonicu doputovao je ruski šef diplomatije Igor Ivanov. Njegov prvi susret sa novoizabranim predsjednikom Vojislavom Koštunicom u Palati Federacije otklonio je sve nedoumice oko toga koga Rusija vidi na čelu Jugoslavije. Ja predobav gospodina Koštunice privijete od prezidenta Rusije gospodina Putina i pozdravio s pobjede na prezidentskih viborah. Ja sam premio gospodine Koštunice pozdrave gospodina predsjednika Putina i čestitao sam gospodinu Koštunice pobjedu na predsjedničkim izborima. Sa zadovoljstvom sam primio poruku predsjednika Putina. U ljubom slučaju ja s udovoljenjem primio poslanje prezidenta Putina. Čestitke povodom moje pobjede na predsjedničkim izborima. Pozdravljenje u svizi s moje pobjede na prezidentskih viborah. Nastao sam da gospodinu Ivanovu ukažem na karakter situacije u kojoj se sada nalazimo. Ja postarao se pokazati gospodinu Ivanovu karakter situacije u kojoj mi nahodimo se na sljedeći moment, koja se sada, po mom sudu, koja se čas s moje točke zrenje i hvala Bogu, postepeno vraća u normalne ustavne tokove. Na popodnevnoj konferenciji za novinare, međutim, Ivanov je dao nešto drugačiju izjavu. Ja pozdravljam gospodina Koštunicu s izbranjenim prezidentom, a pozdravljam s pobjedom, s uspjehom, s pobjedom na viborah. Nisam čestitao Koštunici izbor za predsjednika, već pobjedu na izborima. Tokom svog boravka u Beogradu, Ivanov je kratko razgovarao i sa patrijarhom srpskim gospodinom Pavlom, ali je najveća nedoumica bila da li će se i gde sastati sa Slobodanom Miloševićem, s obzirom da su od sinoć kolale brojne informacije o tome da se on nalazi u Boru, tačnije na Crnom vrhu, do mogućnosti da je već napustio zemlju. Sve sumnje otklonio još uvek aktualni jugoslovenski ambasador u Moskvi, Borislav Milošević. Moj brat je u Beogradu. Zašto bi napustio zemlju kada ga pola stanovništva otvoreno podržava? Izjavio ruskim medijima Borislav Milošević. O toj podršci i o raspletu cele situacije i Ivanov je nešto više od sat vremena razgovarao sa Slobodanom Miloševićem u njegovoj rezidenciji u Užičkoj ulici na Dedinju. Gospodin Milošević u hodi besede svojoj učenici takže podčerpnuo stremljenje iskati rješenje mirnom zakonom putem. Gospodin Milošević tokom razgovora također je naglasio svoju težnju da se rešenje traži na miran, zakonit način. On podčerpnuo što vsečeski
стремится избежать применения силы. Они нагласили, да, на белый коли начин, а следующий, да, избегне примена силы. Как лидер крупнейшей в Сербии политической партии, он намерен впредь играть заметную роль в политической жизни страны. Као лидер наивече у Сербии политической страны, он има намеру да и в будуће игра запаженную улогу в политическом животу земле. Сусрету Иванов Милошевић присутствовал и одлазећи шеф югославенске дипломатије Живадин Јовановић, чиј је одлазак из Милошевићеве резиденције забележила наша екипа. Špekulacije stranih diplomata i medija o Miloševićevom mogućem odlasku je sve više, ali je po svemu sudeći zemalja koje bi mu pružile utočište sve manje. Igor Ivanov danas je izjavio. I da li namjerava Rusija da pruži politički azil Miloševiću? В таком виде этот вопрос не поднимался. В этом облике это питание не было поставлено. Истовременно огласился и премьер Казахстана, рекавши да негова земля не рассматривала давание политического азила Милошевичу, док је председник Белорусии Александр Лукашенко изъявил, да и за такву мольбу постоје норме международного права. Кина се до душе не прецизно изъяснявала, али је сообщила да поштује волю народа. Истовременно званична Грчка и Кипар упутили су честитке новоизабранном председнику Југославије Војславу Коштуници. U redu, gospodo, ja sam policajac, bio sam ispred RTS-a. Naše kolege su pucale na vas pomenim mecima, suzavcima. Samo da vam kažem da mi nismo ovde svojom voljom. Sreću! Thank you.
Ovako, brate. Nas 10 je probilo blokadu. Isprovocirali su nas policajci. Komandir je njihov izašao i pretio da će da upotrebi silu. A da to bio pre neki dan, al tako kad ste ispitali Zander. Ne, to je sad bilo, evo sad ovo. Sve bi bilo u redu da se nije našao neki sa strane u plavom je li policajac i počeo da preti. A onda je naš narod odgovorio onako kako treba da odgovori. Da. Je li demokratski? Na silu silom se dola. Na silu silom. Normalno. Nas 10. Već ja se ljubio sa njima. A gde je bila blokada? Gde je bila blokada? Nije bila blokada, nego ispred Skupštine. Ovde ovaj govor kad je bio, isprovocirani smo mi bili. Mi smo bili isprovocirani od strane policije. Naravno, strane policije. Tako je. Da nije bilo njih, da nije bilo njihove provokacije, sve bi bilo u redu. Mirno bi bila sve. Kao i svaki put što isprovociraju. Oni su paci za to. E, tako. I šta sad? A još jednu stvar da kažem. Sad je nema nazad. Još jednu stvar da kažem ovako. Ja imam kuma rođenog, mene je venčao. Od ovolikih nogu smo zajedno. Da. Eno ga dole u policijskom kordonu pod šlemom i videli smo se oči u oči. Da. Ja na ovoj strani, a on na ovoj strani. Normalno, znaš, je. E, to je priča. Da, da. Da ćemo sutra da se pogledamo u oči.